Sve dok je živ, čovek se uči. Nenad Neša Belobrđanin. Nikada se nisam nadao sreći i ona, tako reći, nije ni računala na mene, pa mi nije ni dolazila da me poseti. A ja nikako da se dosetim da je pozovem. I dok sam gledao vozove kako voze nečije sudbine ka njoj, lakše je bilo da druge krivim, a samo je jedna istina bila. Ja sa samim sobom nisam znao da živim. Sada tek znam. Uvek sam bivao sam dok sam čekao vremena bolja. A da bih stigao do cilja i pobedničkog postolja, morao sam znati 100% se životu dati, znajući da život stalno se menja i vodi tamo gde nekad i ne želim. Kroz poniženja i razočarenja, a iskušenja i dalje nad glavom mi vise. I ne znam da li su deo plana što nebo ima za nas, ili su sudbinski putevi puke premise da lakše mi bude kada sve mi se smuči, kada izgubim veru u ljude. Jebi ga, sve dok je živ čovek se uči. I tek kad umre odgovor sazna. A možda i ne. Možda je baš nepostojanje odgovora moja i svačija kazna. A možda je i stvar vere. Da bit će mi onako kako sam izaberem.